Idući im sistemu da je sad kadar njima, izvoli Anita odgovori. Marko. Ajde, Lupić, zgodan, to je to. Hvala, šta pitam tebe? Hvala, da ih smiri. Popot, da je uzeo svesku, nema veze. Evo, pitan ću ova, gde je on? A to je neko koje prati. Gde je Zola? Ali sradeći kolektiva, zove ga. Tako je, a to može da bude samo ili Miljan, ili Car, ili Aleksandra, ili Ljudicu. Ne zanima me, kogod je uzao svesku, mene to nije interesuje. Da, ne ostane, vi ćete da budete kažnjeni, vi ćete da odgovarate. Tako je. Kogod je uzao svesku, ne interesuje. Meni drveni advokati ne trebaju. Lepo je. Ne, ja ću biti kažnjen. Meni moje honorare znače. Ne zanima me. Kogod daje. Pa na, Ande, kogod daje, evo, ti mene spomeneš. Da, nema veze, zato što mogu da posumnjam na tebe. Gdje ti je bilo? Bila mi je ispod jastuka dok sam otišao do toaleta. Nisam nikad nikome ništa ukrao. Nije to nikom tole, vratite svesku, nemojte... Vratite svesku, neću da gledam ko je vratio, samo je vratio. Za rolačenj. Ne interesuje me. 100%! Za rolačenj mjesečni. Uzeti me, idi kaži mjesečni. Vidi kaži mesec. Evo, mišljenje Miki, evo, da treba da se vratite, da ne budete kaži. Ko je bio s vama u sobima? Za to vratite, dobit će dečki. Dobit će dečki po mjesecu. Nego čovjek ne može da ide da Kenja da nosi svesku sa sobom. Tako da mene ne interesuje. Daj nek ti daju novu, samo se seti iz glava sve prepisu. Da nije svrha da svi vide sve to što se gleda. A njih dvoje će biti kaži. A mi je sada... Ne interesuje me. Sveska ima da se vrati, ako ne, vidjet ćete vi šta će biti. Vratite svesku, bre, pažu! Zola! Ne možemo svi u glas! Sveska mora biti vraćena. Pozovi ga. Sveska mora biti vraćena, tako? Mikice, možda si ti u, zašto znam. Evo, neki mi šapući, ovdje da se ti u. Biće ovdje baš tebe da pitam. A ko ti? Govnarko jedan, pa on sa mnom igra, ne igra. Interesuje me, kogod da je uzeo svesku, nek je vrati. Meni su moji honorari bitni, mene to ne interesuje. Boli me kure šta pišu u svesci, pročitajte i vratite mi svesku. Svi normalni, bre. Dorice, više će oni biti kazni. A moguće da izvesti da ga interesuje, ovo šta je pisao više. Jeste sajte, nemojte da vratite svesku, kurac me boli za njegove honorare. Eka, tako već. Jeste zajedno strano? Nije, ne boli, bit ću kažen. Ne, baš me briga kad prstu na mene. Ali vidi, vas dvoje ćete biti kažen, a mi ćemo pasti zadatak. Oni su kontrolovani. Ali mene briga, mene, sorry, nije da me toliko briga za kolektiv, naravno da me je briga, ali mi je bitnije i moj novi. Ali svi smo džabe sve radili, kapiraš? Pa dobro, to što nismo čuvali, mi, Miki, išao sam da serem, Jel ti interesuje što je nisam čuvao? Išao sam da serem, Što ti je ovaj srao s tobom u duetu? Što ovaj nije čuvao? Sad mi krivi. Miljane, pa ko možda bude toliko pokvaren da uzme? Nije ne. Ja sam sad ušla, znači ovdje, ova Tamari drži vrata dok je Sofija tamo pokraj kreveta. Eto ko je, ti napadaš svoju druga. Je moguće, evo, jebem te usta, te jebem. Ne interesuje me, kogod daje neke vrata. Sofija je čuvala pravda, ti Tamari si tamo. Ne znam koja je svrha, Sofija je bila par u sobi. Kogod daje, ne interesuje me čija je svrha da uzme moju sreću. Da se zajebavaju, zato sam ono rekao što si čuo. Ne mogu da ih smirim, brate. Ali ne verujem da je Sofija uzela svesku, one su krale nešto drugo. To je sve zbog kufera. Igra istine mora da se nastavi, pričati ću svesci posle. Nastavljajte igru istine, posle ćemo rešiti. Sve jedno, neka se igra istine nastavi, ja neću ometati i neću biti džubre, dobit ćete picu svakako, mene to ne interesuje, ali svesku vratite. Ako ne, niko neće spavati celu noć, ja i tekako mogu da budem zlonameran i da ovdje radim loše stvari zarad kolektiva. Pa se vi igrajte sa mnom. Ne, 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 ne,
smrš podopo. Tamo kod nese pese posvuda. Znači, kradljivice šugave. Ajde, ajde, jadnice. Ajde, jadnice. Vidjeli smo jučer koja je nebitano sramotila se za 10 života. Mrš gadro je na oči. Ćao, čao, nebitno si. Daj mi samo cigaru. Kunem se, mnogo dragim. Kunem se, šta ću lagat? Jedna nisam mogla otvoriti vrata, jedna drži vrata. Majo, šta ću lagat? Vrt, drži vrata, ne mogu otvoriti, a povuka vrata jebote. Zašto? Pa šta ću lagat? Zašto ova drži vrata da se ne bi ušlo? Zato i ja ovako povuća makla je jebote. Je gotovo? Stani, Miljan! Šta je ovo igrišnje, moram se ostavi, tišna bre! Ja ću da kažem, Miljan i car sigurno nisu uzeli svesku. Dobro, ali ja pričam, ti nećeš da mu ćutkaš, tako da sedi, mene ne zanimaju se. Dobro, ali ja ću, ja neću da kogu odgovorim, da stani neko. Ali morate, jer ona, vi pričajte sad, ja ću... Ja neću kako god vi govorite da čuti. To nije tema, igra istina, nema veze. Dobro, da ćete spasti glavni zadatak, imat ćemo smanjene budžete i ja ću izgubiti svoje honorare. Ja to ne želim, neću, dok mi se ne vrati, mene baš briga. Jel hoćete da strada kolektiv? Može da strada kolektiv, jer se igra istina neće održati dok se Sveska ne vrati na mesto. Igra istina je vrlo. Nije, Sveska je tajni zadatak i Sveska je zadatak koji je... Ne zanima me, mora da se vrati, jer se neće održati. Ajde, Anita, postavljaj to pitanje, danas više Zola odgovaraj. S obzirom da smo igrali istinu...